Prihvatni centar kod Kikinde od 2017. godine privremeni je dom migranata koji iz svojih zemalja odlaze zbog ratnog stanja ili loše ekonomske situacije. Trenutno ih ovde boravi oko 500, a svi imaju zajednički cilj, a to je da se što pre nađu u nekoj od zemalja Evropske unije. Za vreme vanrednog stanja prihvatni centar čuvala je vojska i bilo im je ograničeno kretanje. Sada se čini da su prepušteni sami sebi. Ja sam iz Bangladeša. Ovde smo samo usputno. Cilj mi je da stignem do Italije, dok su drugima cilj zemlje poput Nemačke, Austrije i Francuske. Da li neko od vas želi da ostane u Srbiji? Ne, svi žele da idu u druge zemlje. Srbija ne pruža dobre uslove za život ili posao. Kakvi su vam uslovi u prihvatnom centru? Nisu dobri. Ima puno problema. Sa tuševima, higijenom. Ako nam ne verujete, dođite da proverite. Hrana je jako loša. Uglavnom spavamo od po 10 do 20 ljudi u šatoru. Gde su vam žene, porodica? Ovde smo sami. Porodice i roditelji su uglavnom ostali kod kuće. Nas je u centru oko 500 i nema žena. Napustili smo svoje domove zato što tamo nema posla. Ne postoje nikakvi uslovi za to. U potrazi smo za boljim životom. U Bangladešu je isto stanje kao i u Srbiji. Nema posla i nema para. Ljudi su došli ovde iz Indije, Pakistana, Afganistana i Sirije zbog istih problema. Rumunska policija mi je polomila ruku. Vrlo su neprijatni, za razliku od srpske policije. Na 5 kilometara od prihvatnog centra nalazi se selo Banatska Topola, gde meštani tvrde da nikada do sada nisu imali problem sa migrantima, uprkos čestim navodima u medijima da prave probleme gde se pojave. Znači sve vreme od kako je ovaj prihvatni centar tu nisu pravili probleme? Nisu. Kikinu dolaze u grad, ali nisam vidio nikada pravi probleme. A dođu ovde ili ih vidite u nabavku i slično? Pa dođu. Tako da nema nikakve probleme sa njima. Pa ovde nisu pravili probleme, dolazili su, ali nije bilo neki problem. I neki dan ih je bilo troje, četvoro, ali dođu samo u prodavnicu i vraćaju se nazad, tako da nema. Poslednjih godina, iako se broj migranata koji borave u Srbiji nije mnogo menjao, a malo je podnetih i odobrenih zahteva za azil, gradi se mito migrantima kao neprijateljima. U prihvatnim centrima u Srbiji trenutno boravi 7.000 migranata.